Sad kaže Blagojki, gde je zapelo? Ajde. Vreme imamo. Može kokoške da rasadimo. Zapelo je opasno ipak. Ama nemoj. Hteo Deda Paun naš silu da me ženi, pa sam pobegao i od familiju i od kuću i od Deda Pauna, od svih. I sad šta će sad radiš? Pa sad sam nameran da se zaposlim u ovu fabriku i da živim sam od ovih 10 prstiju. U koju fabriku da se zaposliš? U ovu ovde. U ovu? Jesi. A vezu? Ili imaš vezu? Pa nemam. Crko konj. Pa to i moja ideja. Koja, Milor? Pa to crko konj, svi sa vezu, a ja bez vezu. Lence, Slave mi ne razumem. Evo da razumeš. Kad bi neko došao pa rekao, drugovi, zaposlite me, ali bez vezu, oni bi rekli, al Vera, zaposli ga odmah. Ko bi rekao? Pa ti drugovi što odlučuju u zaposlenje. Tek sad ne razumem. Pazi ovako, ja ima da dođem pred njih i da kažem, drugovi, ja sam Milorad, Milence, Milkan Jovanović. Tražim posao, ali bez vezu. Milence, Bog neka ti u pomoć. Ma ništa se ti ujko ne brini, sam ti mene pusti da uliđem unutra, ja ću sve sredim sam. Ma bojim se da ne napraviš neku komendiju. Ajde ujko ne brini ništa, šta ti? Daj mi ličnu kartu.